Posle prikaza dela operativnih sposobnosti baze i postupka u slučaju napada na bazu, ministar odbrane Aleksandar Vulin čestitao je vojnicima u kopnenoj zoni bezbednosti na odličnoj vežbi. Svi pripadnici Vojske Srbije u kopnenoj zoni bezbednosti ispunjavaju sve svoje zadatke i u potpunosti kontrolišu administrativnu liniju u skladu sa vojno-tehničkim sporazumom. Vojska Srbije je u stanju da obezbedi mir, sigurnost, poštovanje zakona za sve građane naše zemlje, bez obzira na njihovu veru ili nacionalnost. Komandir baze Dobrosin poručnik Janoš Kardoš istakao je da su pripadnici Vojske Srbije angažovani u toj bazi prošli obuku pre upućivanja u kopnenu zonu bezbednosti kako bi što uspešnije mogli da realizuju sve dobijene zadatke. Svojom infrastrukturom i modernim sredstvima ratne tehnike baza Dobrosin omogućava ljudstvu da izuzetno motivisano izvršava sve dobijene zadatke. Svi pripadnici baze koji su angažovani na obezbeđenju administrativne linije i kontroli kopnene zone bezbednosti su profesionalni sastav koji je izuzetno obučen da odgovori na sve rizike i pretnje bezbednosti i veliki su garant građanima Republike Srbije za stabilnost i bezbednost u kopnene zone bezbednosti. Vojnike u bazi Dobrosin obišli su i zamenik načelnika Generalštaba Vojske Srbije, general major Petar Cvetković, zamenik komandanta Kopnene vojske, brigadni general Vladeta Baltić i komandant 4. brigade Kopnene vojske, pukovnik Novica Petrović.